Окей. Наше следующее питание е мерение на изменичных величина. И что е ту мерливо? Нека ово некакав напон Vx, нека ово омега 0t. Окей. И то нека буде некаква синусоида, овако. Та синусоида има некакву амплитуду. Та некаква амплитуда е овде плюс Vm максимална вредност, а минус Vm је минимална вредност. Онда, пошто овде омега 0t, овде 2pi, овде pi, овде 0, и ја сам предпоставио да вам је Vx једнако Vm синус од омега 0t. Šta mi ovde možemo da merimo? Dakle, ja sam prvo pretpostavio da je sinusoida. Ne mora da bude, može da bude. Onda, može da me zanima amplituda kolika je, može da me zanima vrms, koji je jednako vm kroz koren iz 2, ali samo pod pretpostavkom da jeste sinusoida, i možemo da merimo omega 0, odnosno f 0, odnosno t 0, to je frekvencija. Ja ću sada da se oslovim, dakle, moj cilj će da bude merenje amplitude, ne. Bolje neka bude prvo efektivne vrednosti. Ja ću za sada da se bavim samo sinusoidama, pa je sve jedno da li merim efektivnu vrednost ili merim amplitudu. Međutim, za početak ćemo zapravo da se bavimo merenjem čak ni jednog ni drugog, nego nečeg sa svim trećeg, sa ciljem da iz toga izračunamo kolika je amplituda i kolika je efektivna vrednost. Ok, šta imam na raspolaganju? Imam instrument koji ima puno skretanje kazanke i nula, i ima unutrašnju otpornost, to je nula. I to je sve što znam. To je to. To je ono što ima. Da li ja od toga mogu da napravim instrument koji mi neće moći da meri frekvenciju, dakle neću da se bavim frekvencijom, ali makar da mogu na neki način da imam indikaciju kolika je amplituda, i u vezi s tim, ako sam siguran da znam kakav je oblik, kolika je efektivna vrednost. Dakle, ja pretpostavljam da je sinusoida, što u mrežnom naponu manje više odgovara istini, vidjet ćete da neće baš u svakom slučaju da odgovara istini, i mene sada interesuje kako bih ja mogao da izmerim amplitudu i efektivnu vrednost za početak pod pretpostavkom da znam da je sinusoidalan oblik. Ok. Imam na raspolaganju galvanometar, i šta će taj galvanometar da mi kaže? Sada moram opet da se vratim na pokazivanje, dakle na instrument, i samo da okrenem sliku. Evo slika. Ne vidi se baš pokazivanje. A zašto se ne vidi pokazivanje? Zato što sam ohmmetar koristio za merenje električne otpornosti. Dakle, to je ovaj ohmmetar. Evo vidite kako univerzalni instrument može univerzalno da se iskoristi. Izvadite mu kablove i onda ga podmetnete ovako i onda vidite šta vam pokazuje mikroamperimetar. Dakle, ovde ja imam mikroamperimetar koji mi pokazuje srednju vrednost napona. Međutim, srednja vrednost neizmeničnog napona je jednaka 0. Dakle, ja ću sada da kažem ovako, ok, važi, amplituda neka mi bude napon, ali ovako, da kažem da je offset jednak 0, 0 volti. A onda kažem da je amplituda jednaka, amplituda šta kaže, high level, low level, neću high level, nego ću da kažem da je amplituda jednaka 1 volt. Ok, 1 volt. Ne, neka bude 2 volta, da bude 1 volt amplitude, samo polako, da se vratimo na papir. Amplitudu da zadam, neka bude 2 volta i neka mi offset, samo polako, offset bude 0, voltage DC, samo polako da se vratim na amplitudu, amplitude je 2 volta, dakle, kako mi izgleda napon i hoću da bude sinusoidalni oblik, evo ga sinusoidalni oblik, mogu sam ovo i ranije da namestim, da ne trošimo od časa. Evo kako izgleda cela stvar, i šta vam pokazuje mikroamperimetar? Mikroamperimetar vam pokazuje nulu. Odnosno nešto što je blisko nuli. Ha, dobro. A nije dobro, ja želim da merim amplitudu. Ako amplituda 4 volta, opet nula. Ako je amplituda 10 volta, pik to pik, opet nula. Međutim, ako bih frekvenciju spustio, da ne bude 50 Hz, nego bude tačka 5 Hz, pola Hz, on krene u jednu stranu, pa u drugu, pa u jednu, pa u drugu, dakle, vidite kako se taj napon menja i kako vaša kazaljka osciluje. Dakle, vaša kazaljka osciluje sada. Čekajte, ovako da prikažemo, da pokušam da prikažem taj, a ne,
nisam to hteo, samo sekund, sad će mi to zakomplikovati stvari dalje. Evo ga, dakle sad to zakomplikovati stvari podrazumeva, moram da povećam skalu. Evo. I malo da razvučem, još malo da razvučem, i još malo da razvučem, evo ga. I sad vidite kako vam osciloskop pokazuje sinusoidu i vidite šta vam pokazuje instrument. Međutim, kada ja frekvenciju povećam, dakle gde si frekvenciju, na 50 Hz, sav ripple, svo talasanje, kazaljke nestane i imate čvrsto pokazivanje nula. Međutim, mene ne interesuje nula. Nula je srednja vrednost napona. Mene interesuje da vidim nešto što je proporcionalno amplitudi napona. Ili efektivnoj vrednosti, jer amplitude i efektivna vrednost su povezane sa korenom iz 2 pod pretpostavkom da je sinusoidalni oblik signala. Ovo nemojte da radite kod kuće, zato što to je ono što vam kažu, nemojte da radite pod naponom i tako dalje. Dakle, gde mi dolazi napon na otpornik? Dolazi mi ovde. Ok, ja raščupam otpornik i kad raščupam otpornik, ovde se naravno ništa ne događa, jer se ni ranije nije događalo ništa. I umesto na otpornik, ja na već unapred pripremljenu diodu dovedem to, dakle, ovde imam rednu vezu diode, i to moja omiljene 1N4007, koji inače za 1000 V i 1 A, prema tome, ona je više nego dovoljna za ovo što radimo ovde. Evo ga. I, ups, šta se desilo? Okrenuo sam pogrešno diodu. Sad ću da uzmem diodu da okrenem na pravu stranu. Dakle, to mi je još jedan primjer onoga, jer sam ja gledao na koju stranu ide dioda. Ne, ovo što mi nije interesovalo, baš me briga, ako ne ide na pravu stranu, okrenut ću diodu ponovno. Evo ga. Evo ga, ukačena je dioda. I sad ja imam nešto što je pokazivanje koje je proporcionalno ima nekakve veze sa naponom. Dakle, ajde da vidimo kako to izgleda. Dakle, šta kaže amplituda? 10 V peak to peak, ovo baš i nije briljantna stvar. Dakle, za 10 V peak to peak imamo otprilike 6 mikroampera struje. Ako stavim 5 V peak to peak, to će biti oko 3. Pa dobro je, to se slaže. Da vidim da li mogu da zadam 20 V peak to peak? Mogu. To je 24. Dakle, ovo je karakteristika koja je prilično linearna. Dakle, 24 volta, otprilike, koliko ja vidim odavde, ovde imam značajnu paralaksu, moram da ustanem. Naravno, šta je ovo? Ovo je 30, dakle, boga mi nije 24, to je negde 25 volti, dakle, ja sam pogrešno očito, ali da kažem, 25 volti, dobro, pardon, 25 mikroampera pokazuje ovo instrument, a imam 20 volti peak to peak. Ako stavim 10 volti peak to peak, dobit ću malo jače od 10, dakle 10, 12, tu ne. Dakle, manje više je linearno. Ako stavim 5, opet imam nešto što je otprilike 1/4 na skali. Međutim, ako stavim 1 volt peak to peak, dobit ću ništa. A ako stavim 0 volt peak to peak, to neće da prihvati, nego će kaže 20 mV, to je u redu, opet ću dobiti ništa. Dakle, dok ja ne dođem do nekakva 2 volta ili 1 volt peak to peak, gotovo ništa se ne vidi na pokazivanju. Kad stavim 20 V peak to peak, imam nekako pokazivanje. Dakle, ja sam koristeći jednu diodu uspeo da napravim skretanje instrumenta sa pokretnim kalemom, da na neki način, linearno ili ne baš sasvim linearno, zavisi od amplitude napona koji sam doveo na takav ovde. Hajde da vidimo sada kakva je to šema i šta je to što sam ja vama ovde prikazao. Šta kaže vreme? Kaže vreme 8-9 minuta. Dobro, idemo napred. Evo se. Dakle, kako sam ja kolo napravio? I0R0, to je instrument koji je potkajlovan, dakle, koji je mikroampermetar. Onda sam ja na red sa tim vezao otpornik koji je ranije bio vezan od 100 kiloma. Dakle, to je nekakav RE, redni otpornik. A onda sam na to još, pošto mi to nije radilo posao, jer mi je pokazivalo srednju vrednost napona, a srednja vrednost napona je 0, stavio još jednu diodu. Ta dioda je, evo ovde, mogu da vam napišem koja je 1N4007. A zašto sam izabrao tu diodu? Zato što sam imao u fiocu. Dakle, to je to. I ovde sam imao izvorno izmeničnog napona. I ja bih sada mogao da imam laboratorijske uslove, dakle da kažem, imam neku amplitudu VM1, imam neko očitavanje i srednje vrednosti I1. Imam VM2, imam očitavanje I2 i tako dalje, do nekog VMN, imam struju IN i sa tim mogu da dobijem neku lookup tabelu, odnosno mogu da definišem
nekakav dijagram, da uspostavim nekakvu vezu između merene struje, dakle ovde je I koju sam očitao, čekajte polako, neka bude samo veliko I, dakle to je struja koju sam očitao na mikroamperimetru, a ovde će mi biti Vm amplituda, ili Vrms. Jer sam ja isto tako mogao, umjesto da zadajem amplitudu peak to peak, da zadajem efektivnu vrednost napora. I onda bih dobio nekakvu vezu, i ta veza, ovde sad možete mi verujete na reč, će da bude otprilike ovako. Dakle, ako su naponi relativno mali, struje će da bude eksponencijalna. A onda će odjednom da krene i manje više da bude linearna. Ok. Otprilike ovako će da izgleda ta veza. I šta je to što mi ova dioda omogućava? Dakle, kakav je to element koji košta relativno malo, koji mi omogućava da merim neke parametre neizmeničnih napona po pomoću instrumenta koji meri srednju vrednost struje? Hajde da vidimo sad to. Mislim da malo nisam dobro nacrtao, sačekajte samo da vratim, da popravim to, pošto sad gledam da ispričam sve što je moguće brže, pa onda pravim greške, jer mi preti izbacivanje sa fakulteta, jer je blisko 10 uveče. Dakle, ovako je bilo. Šta je, na horizontalnoj osi je bila struja. Struja pokazivanja instrumenta, evo ga ovako. Ovde će biti struja, ovde će biti amplituda. Evo, dok amplituda ne dođe do otprilike 1 volta, dakle 1 volt, to vam je pokazivanje struje skoro ništa. A onda posle toga ne postoji nekakva veza. Dakle, moja greška bila onaj dijagram koji je bio ovde nacrtan, je pogrešan, jer sam ga brzino nacrtao. Ovako izgleda vaša veza između amplitude i struje koju vam pokazuje vaš amperimetar koji je prikazan ovde. Ok, hajde vidimo šta se događa. Prvo moramo da malo se poigramo sa komponentom koja se zove dioda, koju se nadam da ste uradili do sada na nekoj elektronici, međutim, tu više niko ne zna šta vi slušate, šta vi ne slušate od predmeta, jer je upisao prvu godinu, nije upisao prvu godinu i tako dalje, tako drugu godinu i tako dalje, tako dalje, da te vidim sad tu detalje. Ono što mene sad interesuje jeste, moram da vam ispričam priču oko dioda. Dakle, šta je dioda? Dioda je nelinearan element, dakle, evo je ovo tu, i dioda je karakterisana svojom karakteristikom elementa. Ovde je VD, ovde je ID. To je nelinearan element, ali je rezistivan element. I ovo što ću da vam napišem je idealna dioda, prvo. Dakle, ta idealna dioda kaže sledeće. Aha, idealna dioda ima karakteristiku koja izgleda ovako. Ovde je struja diode, ovde je napona dioda, VD. Ako je VD manje od nule, imate da je ID jednako nule. Dakle, to je karakteristika. A ako je ID veći od nule, imate da je VD jednako nule. Ovo izgleda dosta jednostavno i dosta lako, međutim i za kompjuterske simulacije je prilično teško, baš zbog ovog poređenja sa nulom. Međutim, to je dosta dobar model dioda. Ok. To je idealna dioda. Pošto već se pretvaramo u profesora teorije kola ili neke elektronike, jedan malo bolji model diode kaže sledeći. Ovo je struja diode, a ovde je napon diode. Ovde je napon VD, napon direktno polarisane diode. I taj napon VD vam je za silicijumske diode, VD, za silicijumske diode vam je redan 0.7 volta. Zato sam rekao, otprilike, dok ne dođete do otprilike 1 volta, ništa se ne događa. Za germanijumske diode, za germanijum, to više nema, moj doba kad sam bio mali je to bilo, to je 0.2-0.3 volta, dakle tako nešto. Dakle, germanijum je sa drugačijim energetskim procepom i drugačiji ima forward voltage drop, dakle to je to. Međutim, ono što vi danas imate, to je ovo. Dakle, nemojte da gledate druge komponente, ovo je glavna komponenta. I onda vam je, kod ovakvog modela diode, ako je VD manje od velikog VD, ID je jednako 0, a ako je ID veće od 0, imate da je VD jednako velikom VD. Ok. Ovo možete da ukrasite na drugi način, dakle da kažete, ok, vaše. Ali ovde imam i nekakav forward voltage drop na otpornosti diode, pa će onda da se doda još plus RD puta ID. Ali to je dalje komplikovanje stvari. I daću vam samo još jedan model diode, a taj još jedan model diode će biti poluprovodnička dioda koji kaže ovako. ID je jednako IS E na VD sa VT minus 1. I to ćete da izvodite na nekoj od vaših elektronika i to izgleda ovako.
Ovde je vaša inverzna struja zasićenja koja se jedva meri, dakle to je struja curenja dioda, i onda posle toga imate eksponencijalnu zavisnost. Ovo IS je jako malo, to mi nešto reda piko ampera ili ispod nano ampera, nešto malo, prema tome VT je jednako K, gde je K Boltzmannova konstanta, KT kroz Q, i odnosno, bolje bi bilo da sam napisao kako na skupu da te. Opet se znam za tabla, nepotrebno. Dakle, K kroz Q puta T. I na sobnoj temperaturi, dakle VT, od otprilike 300 Kelvina, vam je približno jednako, ovako, 25 milivolti, ili 26 milivolti, tu nekde. Dakle, 25 i 26 milivolti. Prema tome, da biste malo struju IS napravili da bude velika struja diode, morate da imate da vam je VD kroz VT veliko, a to VD kroz VT vam je zapravo ono što vam je forward voltage, što uzrokuje da forward voltage drop bude tu negde oko 0,6 V, kada naglo počinje da raste za date parametre struja diode. Koji model meni treba? Meni treba model koji izgleda ovako. A zašto sam vam pričao ove modele? Zato što postoje, pardon, ne postoje, postojale su laboratorijske vežbe i na tim laboratorijskim vežbama ste morali da mogli da vidite i morali da vidite ove efekte. Vidite da ne možete da merite male napone. I ako pogledate ovaj instrument ovde, a to mi je tipično za sve instrumente, on ima voltage opsege i kaže ovako, DC voltage ima 200 mV, dakle DCV, počinje od 200 milivolti, pa 2 volta, pa tako dalje. A šta kaže AC voltage? Je li ovo ima uopšte AC voltage? Ima. Ovo je vrlo poseban instrument, pošto i ovo ima AC voltage koji počinje sa 200 milivolti, međutim, obično, taj opseg od 200 milivolti ne postoji na AC voltage-u, nego mi je obično AC voltage, nisam uzeo dobar instrument, AC voltage, ovo ima auto range, pa kad samo sekund da bacim pogled. Jeste, ovo je sa auto range-om. Dakle, obično vam je AC voltage, nisam dao dobar instrument, recimo ovde bih mogao, verovatno da vam to pokažem, DC ranges, evo ga, obično počinju sa 2,5 volta. Dakle, ovaj počinje sa 50 mikroampera i sa nekakvim milivoltima, međutim, poenta je u tome da obično AC voltage ide od velikih volti, od većih volti, 2 volta na primer, a razlog je upravo forward voltage drop na diodi. To je karakteristika diode koja je realna. E sad, vraćamo se nazad. Šta ja da radim sa ovom diodom? Zapamtili ste karakteristiku elementa i sad mene interesuje kada dovedem napon ovde, Vx, kako ide pokazivanje mog amperimetra na onom eksperimentu koji sam vam pokazao, na koji ću se vratiti na ovo kasno. Sad mi je veći posao, čini mi se da pravim pauzu i da gasim i da počinjem, nego da obrišem tablu pa da nastavim. Danas. Evo, brzo će biti gotovo, sad bi baš bilo idealno da odgovorim na vaše pitanje šta vam jeste jasno i šta vam nije jasno. Sam se tu. Opet sam uzeo staru prljavu krvu. Sa novom koja je čistija ide bolje, što je logično. Evo se. Dakle, šta ja sad znam? Ja sad imam sistem koji izgleda kao sistem onaj koji sam vam napravio, a on ima ovde napon koji se zove Vx. Taj Vx je jednako Vm sinus omega 0 t. I ta frekvencija omega 0 je dovoljna da je ono mehanički sistem vašeg instrumenta sa pokretnim kalemom pojede svoju oscilaciju. Dakle, sav ripple, svo talasanje će da nestane. Ok, posle toga imam diodu, evo je ovde diodu. Onda imam unutrašnju otpornost, R je vredno, i ovde, ja merim napon, imam instrument sa pokretnim kalemom. Evo instrument sa pokretnim kalemom i on neka ima I nula struju maksimalnog skretanja kazaljki. R nula sam upakovao ovde. Dakle, sve otpornosti sam upakovao u R redno, tako da ne moram da se sekiram sa njima. Ili su zanemarljivo mali u odnosu na R redno, što u mom slučaju jeste, jer imam 100 kilo ohma rednu otpornost, ili
je, ili je već uračunato u RRM. Excuse me, sam da sam kafu. Evo vas. I evo je diod. Sad, kako izgleda karakteristika dioda? Dioda može da vodi samo pozitivnu struju. Dakle, ovo ovde mi je struja diode, ovo ovde plus minus je napojno diode. Ovde je ID, pardon, ovde je VD, a na vertikali će da bude ID. Dakle, VD, ID, i da vas podsjetim, karakteristika elementa izgleda ovako. E dobro, što meni interesuje? Imam Vx koji je Vm sinus omega 0 teta, dakle, ovde je Vx. I ovde će da bude omega 0 teta, bitno mi je samo da je frekvencija dovoljno velika, pi, 2 pi, 3 pi, 4 pi, neka bude tako. I neka ovde bude minus pi. Što se radi? Minus pi, ovde će da bude pi, ovde će da bude 2 pi, ovde će da bude 3 pi i ovde će da bude 4 pi. Ovde će da bude Vm, ovde će da bude minus Vm i da počnemo. Dakle, evo nas ovde, prvi lup sinusoide, pa onda ide drugi lup sinusoide, pa ide treći lup sinusoide, pa ide četvrti lup sinusoide, pa ide peti lup sinusoide i tako. Tako, to je Vm, Vx. E sad pogledajte šta je s ovim. Dakle, struja I0 je struja diode. Dakle, struja I instrumenta je struja diode. Dakle, I je jednako ID. I ona je nužno veća ili jednako ID. Ne može da bude negativna kako god hoćete, kako god okrenete, ako je struja, ako je dioda idealna. Ok. Prema tome, šta se događa kada je Vx pozitiv? Dioda je polarisana direktno i ona provodi struju. Ovde će da bude struja I, to je struja koja je ujedno i struja diode, ID, je isto što je struja instrumenta. I ako je Vx pozitivan, on ima tendenciju da gura struju na desno. I ako gura struju na desno, naravno u ovoj šemi, ne u opštem slučaju, onda vam je struja određena, pošto je dioda idealna, ono je kao kratak spoj, onda vam je Vx kroz RR. Dakle, kada je Vx pozitivan, vi idete do vršne vrednosti koja je Vm kroz RR. Evo ga, vršna vrednost. Luk. Onda opet pozitivnost poluperioda. Luk. Pa ovde je ponovo počinje pozitivna perioda, pa je ovde minus pi, evo ga minus pi, tu je bila pozitivna poluperioda. A šta se događa u suprotnom slučaju? Kada hoće Vx da vam povuče struju, ne da dioda, onda se inverzno polariše i postane otvorena vrsta. Dakle, na ovoj zoni vam je dioda koju smo crtali kao, evo ovako, dioda, ovde vam je plus minus Vd, ovde vam je Id, u ovoj zoni vam se ponaša kao kratni spoj, a u ovoj zoni se ponaša kao otvorena vrsta. Dakle, u zoni gde bi struja dioda bila negativna, neće biti negativna, bit će jednako nuli, jer će dioda se ponaša kao otvorena vrsta. Da li biste znali da mi nacrtate kako izgleda napon na diodi? Pa, evo ovako, ja ću sad da vam nacrtam napon na diodi, VD. I kad crtate VD, pogledajte karakteristiku elementa. VD ne postoji za pozitivne napone. Dakle, karakteristika diode ne postoji. Karakteristika idealne diode ne postoji za pozitivne napone. Dakle, ja crtam samo negativne vrednosti VD. Kada dioda vodi, dakle, kad je njena struja pozitivna, izvesno je napon na diodi jednak nuli. Evo ga napon na diodi jednak nuli. Ovde će da vodi, dakle napon na diodi jednak nuli, napon na diodi jednak nuli, napon na diodi jednak nuli. A kada dioda ne vodi, tada vam je napon na diodi jednak. Struja je jednaka nuli, ovo je kratak spoj, ovde nema nikakvog pada napona pošto je struja jednaka nuli. Dakle, to mi je Vx. Dakle, evo nas ovde i... I ovde je minus Vm. I to je to. Šta je ovde na horizontali? Omega 0t, omega 0t. Ovde vam je pi, 0, minus pi, minus pi, 0, pi, 2 pi, 2 pi, 3 pi, 3 pi, 4 pi, 4 pi, i celo. I to je to. Rešili smo li kolo?
E sad ide sledeće pitanje, a šta je ono što meni pokazuje instrument? Meni instrument pokazuje skretanje, a to skretanje je i srednja vrednost kroz imu. Dakle, to sam pokazivao, zato sam pisao jednačine skretanja kazaljki. Da kažem kako mehanički sistem, kad ga velikom frekvencijom pobuđujete, vam tu oscilaciju pojede, jednostavno nikakve oscilacije nema. Dakle, koliko će biti pokazivanje ako je frekvencija dovoljno velika? Mislim da sam to dovoljno broj puta pokazao, pa ne moram da vam pokazujem ponovno. Dakle, vi imate da je skretanje alfa jednako i kroz i nula, pod uslovom da je i jednosmerna struja. Ali ako nije jednosmerna struja, to je i srednje. A i srednje se definiše, to se u Americi još označava ovako, kao 1 sa t nula, integral od nula do t nula, i od t dt, što je jednako 1 sa 2pi, ovo se takođe često koristi, integral od 0 do 2pi, i od omega 0t, d omega 0t. Dakle, ovo to se mnogo češće koristi nego integraljanje po vremenu, ako su u pitanju nekakve sinusoide. Ako nisu u pitanju sinusoide, onda se koristi ovaj način. To je pitanje samo što vam je lakše računski da postignete nemanje, naravno što je. Ok, koliko je ovde i srednje? Prvo, dokle je periodičan signal? Signal je periodičan, ovde je 2pi, on je periodičan sa 2pi. Prema tome, koliko je i srednje? I srednje je 1. Šta kaže vreme? Dobro, kaže vreme. Kaže ovako, mogu li ja to jednom i nikad više neću to da uradim? Napisat ću vam i analitički. Dakle, i od omega 0t plus 2kpi, mada mi k čak i ne mora da se stavi, i jednako i od omega 0t, pri čemu je k ceo broj. Ne morate da stavite k, zato što možete teove različite da stavljate, pa onda da izborom različitih teova iterativno dođete do osnovnog opsega koji je od minus pi do pi, ili od 0 do 2pi, kako više volite, sasvim svejedno. Dakle, ovo je uslov periodičnosti. Stoga mi je i srednji, jednako 1 sa 2pi integral od 0 do 2pi i od omega 0t, nije od t, nego od omega 0t, d omega 0t. I od omega 0t, d omega 0t. Znači, a što rekoh, i treba da definišem samo na jednoj periodi, ne treba mi više, i to je vm kroz, šta? Kroz r redno, r puta sinus omega 0t za 0 manje jednako omega 0t od pi. I 0 za pi manje jednako omega 0t manje od 2pi. A? Solid go, to smo završili. Kad smo to završili, moj integral je i srednje je jednako 1 sa 2pi, integral od 0 do 2pi. A što bi integrali od 0 do 2pi kad mi je 0 od pi do 2pi? Dakle, od 0 do pi. Od Vm kroz r redno sinus omega 0t, što je jednako 1 sa 2pi Vm kroz r redno, puta, šta će da bude integral sinusa? Minus kosinus, znači bit će minus kosinus omega 0t od 0 do pi. Što će biti jednako? Što je jednako? 1 sa 2pi Vm kroz r redno, puta, kosinus, minus kosinus od pi, minus kosinus, ajde makšem i to još jedno, minus kosinus od pi, plus kosinus od 0, minus kosinus od pi je 1. Dakle, to je minus od minus 1, dakle, to je minus od minus 1, što je jednako 1, kosinus od 0 je 1, dakle, to je jednako 2 kroz 2pi, Vm kroz r redno, što je jednako 1 kroz pi Vm kroz r redno. Dakle, koliko je i srednje? I srednje je jednako 1 kroz 2pi Vm kroz r redno. I na taj način sam, podrazumevajući idealnu diodu, postavio vezu između amplitude i srednje. Ok? Šta meni interesuje? Meni interesuje skretanje. Kako ćemo da nađemo skretanje? Pa lako ćemo da nađemo skretanje, nikakav problem.
Šta mi treba? Mislim da je od ovoga više ne treba ništa. Dakle, definicija mi je poznata, tu mi ne treba ništa. Čekaj, možda ćemo da probamo, a ne, to je opet prljava krpa. Gde je čista krpa? Mislim, kako tako čista krpa? Evo je kako tako čista krpa. Da pokušamo sa kako tako čistom krpom. Dakle, evo ga. Ne daje baš sjajne rezultate. Mi treba još nešto dole. Ne treba ništa. Ono što mi treba, sad ću da prepišem, to je da je i srednji jednako 1 kroz pi vm kroz r. Ono što sam hteo da vam kažem, da je površina ispod luka sinusoide. Dakle, čekajte, gde to mogu da napišem? Ovde. Dakle, ako ovde sinus x, a ovde je x, ovde je 0, ovde je pi, ovde je 1, ovde je vršna vrednost. Ovako izgleda sinus, od prilike ovako, mi baš umetnički nacrtano. Površina ispod je 2. Dakle, ova površina ispod luka sinusoide je 2. Tu ima smisla da zapamtite, pošto se jako često koristi u praksi. A vrlo često se koristi s tog vejne ispitnim zadacima. Samo sekund, dobrošimo ovo. Imam li pitanja? Dakle, ništa pitanje. Raz. Dobro. Dakle, ja sad imam vezu koliko je i srednje pod pretpostavkom da imam idealnu diodu. Mene zanima skretnje. Dakle, alfa je jednako 1 kroz pi vm kroz r redno puta i nula. A ovo r redno puta i nula, šta vam je to? To vam je napon punog skretanja. Dakle, ja mogu da definišem v nula kao napon koji će dovesti do punog skretanja, kazati, a to je r redno puta i nula. Napon koji dovedete ovde kao pozitivan napon. Prema tome, vaše alfa je jednako 1 kroz pi vm kroz m. Koliko je 1 kroz pi? 1 kroz pi je 1 kroz 3.14, to je otprilike 1/3, što vam je 0.3 nešto. 0.3 nešto. Dakle, ako imate puno skretanje, koje je 10 volti, imate za 10 volti puno skretanje, onda šta će da bude za 10 volti amplitude? Negde na 1/3 će biti da je Vm jednako 10 volti. Dakle, kao što vidite, dosta će vam signal koji skreće kazaljku biti oslabljen u odnosu na slučaj da merite jednosmerni napon. Ali ovo nije cela priča. Dodatno će biti oslabljen time što postoji forward voltage drop na diodi. To je pitanje računa koji neću ovde da vam izvodim zato što nikada ne bismo završili ovaj predmet. Dakle, ovo vam je skretanje, to skretanje naravno može da se izrazi u procentima. Da li ovo skretanje može da se poveže sa vašom amplitudom, sa vašom efektivnom vrednošću? Da, može da se poveže sa efektivnom vrednošću. Kako se povezuje? Pa vi znate da je Vm jednako Vrms puta koren iz 2. E sad, prvo ovako. Vi ste na osnovnoj elektrotehnici za efektivnu vrednost koristili EFF. To je lepo opravdano, istorijski zasnovano i šta god hoćete, preistorijski zasnovano takođe. Međutim, to niko ne zove tako. To svi danas zovu RMS. Od root mean square. A šta je neki napon, neka veličina XRMS? XRMS je po definiciji koren iz 1 sa t integral od 0 do t, a t je osnovni period, x na kvadrat od t dt. Zašto kaže RMS, root, to je prvo na šta nalazite. Onda ide usrednjavanje min, a šta se usrednjava? Kvadratna vrednost signala, to je RMS. I to mi je jednako, koren iz 1 sa 2pi integral od 0 do 2pi x na kvadrat od omega 0 t d omega 0 t. Dakle, to vam je RMS value. RMS value vam je zapravo efektivna vrednost signala. Aha. Da li mogu nekako da povežem sa efektivnom vrednošću? Da. Alfa mi je jednako koren iz 2 kroz pi vrms, ovo piše m, kroz v. No big deal. Dakle, šta ovo može da meri? Ovo može da meri amplitudu napona, može da meri
efektivnu vrednost napona, ne može da meri srednju vrednost napona, je merilo zapravo suštini, ne može da meri frekvenciju. Okay. Dakle, merimo cilje da za sinusoidalni napon merimo amplitudu i efektivnu vrednost, to teorijski mogu. Ok, to je to. Podrazumevam da je napon sinusoidalni. Hajde da vidimo kako to izgleda u praksi, šta kaže vreme. Vreme kaže da smo sada na 35 minuta, imaš 10 minuta, to je u redu. Evo ako. Promenimo kameru. Promenjena kamera. Vidite sinusoidu, vidite pokazivanje. Sam ja dobro potpelo ovo, da mi se izvuku, aha, opet sam koristio voltmetar za nešto. Dobro. Okay. To je to, sad vidite bolje. E, dobro. Videli ste kako se ljudi snalaze. Dakle, možete, ovo mi je višenamenski, to mi je višenamenski instrument, ovi mogu da služe za podmetanje, što će reći da potkajlujete mikrampere. Ok. Šta imam ovde? Imam 20 V peak to peak i za 20 V peak to peak ovde imam malo iznad skromnih 20 mikrompere. Nije Bog zna šta, ali to je najbolje što mogu da postignem. E sad, šta sam hteo ovde da vam pokažem? Hteo sam da pokažem sledeću stvar. To je to. Kako to se ponaša ako frekvencija se menja? Ako je frekvencija 10 Hz, to će da drma, ali će da drma oko te vrednosti. Ako je 5 Hz, to će da drma više, ali će da drma oko te vrednosti. Na 50 Hz, gotovo da ne vidite nikakvo drmanje. To jest, ne gotovo ne vidite, nego ne vidite ništa. Na 100, logično, nećete vidjeti ništa. Na 1000, nećete da vidite, ne, ovo je 100 Hz, pardon. Na 1000 Hz ne vidite ništa. Pogledajte kako izgleda napon. Dakle, napon povećana, frekvencija je žestoko. A da uzmem da stavim 10 kHz, ups, malo je palo. Zašto? Zbog gubitaka. Dakle, postoje gubici, pa zbog tih gubitaka će malo da padne. Na 100 kHz će da padne još više. Kada smo imali srednju vrednost, dakle, zašto ovde imate? Dakle, to vam je... E sad vidite kako izgleda frekvencija. Zapravo to je pitanje undersamplinga, dakle, složenija stvar, digitalna obrada signala je predmet koji će se baviti time. A na jednom megahercu će da bude skoro potpuna katastrofa. Na 10 megaherca će da bude isto nešto prilično slabo, tih 10 megaherca još uvek mogu da prikažem, da vidite da je u pitanju nekakva sinusoida, i to je dosta dobra sinusoida za 10 megaherca. I ono najviše što može da da ovaj generator je 20 megaherca. Na 20 MHz jedva vidite da imate nekakav napon. Dakle, da li ovo može da meri frekvenciju? Ovo ne može da meri frekvenciju, ali vaše pokazivanje zavisi od frekvencije. Stoga, ovo su dosta loši voltmetri i oni služe uglavnom za merenje na reda 50 Hz. Na reda 50 Hz, sad ćemo da vratimo tih 50 Hz ponovno, evo ga 50 Hz, vidite šta vam osciloskop kaže, kakav je vaš napon. To je pokazivanje koji je 25 mikrompera, ajde kažemo da je to tako, za amplitudu koja je 20 V peak to peak. Da li ja mogu da zadajem efektivnu vrednost? Mogu. Koliko je efektivna vrednost? 20 V peak to peak to je 10 V, 10 sa korenom iz 2, to je nešto jače od 6 V RMS. Ups, pa evo, to nije loše, dakle 6.5, 6.5 neuron će moći da izgore 6.5, može 6.5. 6.55 to možda neće, može, 6.7 neće moći, može i to, opa, dobro je. Ali i dalje nam je frekvencija 50 Hz, dobro je. Nisam tačno izračunao koliko je maksimum, neću sada da se 15 ili da kažem ovako da je 10, a ne, nisam to hteo, pa cancel, hteo sam da, voltage RMS, da kažem 10, volti RMS, e, ne može, dakle, koliko je, pa da, logično, 7.71, tako to mi je 1 kroz koren iz 2 puta 10. Dakle, to mi je maksimalni na efektivnu vrednost i evo vidite. Dakle, vi možete da baždarite ove mikroampere da preslikate na efektivnu vrednost ulaznog napona. Ok, ja ću da se vratim sada na amplitudu, pošto mi je amplituda bliža za razmišljanje. Dakle, sad ću da kažem da je to 20 volti peak to peak. E, i ništa se nije promenilo. Dakle, gde je razmišljao 6 V kada je očigledno bilo da je 7.1 otprilike malo ispod toga maksimum efektivne vrednosti koju mogu da zadam ovim generatorom signala. Međutim, šta je ono što sam hteo ovde da vam pokažem? Hteo sam da vam pokažem, pogledajte pokazivanje. Šta će se desiti ako promenim oblik? Ups, 40 mikroampera.
ovo već bitno kvari stvari. Realno bi trebalo da bude oko 50 mikroampera, međutim ovo nije baš daren 100 godina, pa zbog toga pokazuje 40. A ako stavim trougaoni napon, dakle, očigledno, vaše pokazivanje ne zavisi od amplitude. I ako biste baš darili vaš mikroamperimetar, da zavisi pokazivanje od amplitude, to bi se odnosilo samo na sinusoidalni signal. Zbog toga sam i pravio ceo ovaj setup, da bi vam pokazao ovaj eksperiment. Dakle, da vam pokažem da za trougaoni napon je pokazivanje najmanje, da je za sinusoidalni napon pokazivanje veće, a da je za pravougaoni napon pokazivanje najveće. Ja naravno mogu da uzmem da izmišljam i nekakve napone, na primjer duty cycle, da uzmem da povećam na 75%, pa ću imati još veće pokazivanje. Ali to je već malo advanced topic. Kada stavim trougaoni napon, on će da mi vrati verovatno duty ratio, da, simetrije na 50%, jeste on je vratio, ja mogu da stavim to na 25%, međutim to će pokazivanje biti isto. Zašto? Zato što je srednja vrednost signala ista. Kada je u pitanju sinusoida, tu nemam šta da podešavam, nema nikakve simetrije, nema nikakve duty ratio, da dakle, 50% ću ovdje da vratim. Dakle, vratim se na sinusoidu, sinusoida, evo ga 25 mikroampera je pokazivanje. Dakle, šta je ono što sam hteo ovde da vam pokažem? Hteo sam da vam pokažem da je skretanje kazaljke vašeg analognog instrumenta proporcionalno srednjoj vrednosti jednostrano ispravljenog napona. A šta je jednostrano ispravljen napon? To je napon koji sam vam pokazao na ovoj slici desno. Dakle, jednostrano ispravljen napon je ovaj napon ovde. Jednostrano ispravljen. Ok. I to jednostrano ispravljanje je nešto što može da se koristi za povezivanje pokazivanja jednosmernog instrumenta za merenje struje sa amplitudom neizmeničnog napona. Ok, sledeće pitanje je da li ovo može da se iskoristi za merenje struje. I tu ću da stanem. Dakle, odgovor je može. Dakle, jednostrano ispravljanje može da se iskoristi i za merenje struje. Dakle, ja mogu da povežem instrument tako da struja protiče kroz njega u jednoj poluperiodi. Dakle, tako nešto je potpuno izvodljivo, međutim, ja nemam strujni izvod da bih vam to pokazao i previše bi nam vremena odnelo, jednako smo kratki sa vremenom. Dakle, ako je u pitanju ampermetar za neizmeničnu struju, šta ću da uradim? Ja prvo imam izvor neizmenične struje, dakle, ovo izvor neizmenične struje, dakle, IM, sinus omega 0t. To IM sinus omega 0t ja ću da puštam kroz moj instrument sa pokretnim kalom, to može da bude ampermetar sa pokretnim kalom, ja ću samo da ga označim sa A. Kakav je on? Da li ima šant, nema šant, da li je kompenzovan, nije kompenzovan? Ma ne interesuje me uopšte, bitno mi je samo da meri struju jednosmernu i da mu je pokazivanje, dakle ako je ovo I, ovo pokazivanje alfa je proporcionalno sa i srednje, sa srednjom vrednošću struje koja prolazi kroz taj amperometar. Međutim, šta je ovde problem? Problem je što će ovo da napravi vatra. Zašto? Zato što strujni izvor ima potrebu da provlači i negativno, pošto je struja sinusoidalnog oblika, ona je ovde negativna, a ovde je pozitivna. Za pozitivno imate pravac gde će da teče struja izvora, dakle ovo je i in, ili i znak pitanja koja. Dakle, za negativnu polu periodu, i tu često ljudi greše, morate da obezbedite protok struje. I taj protok struje za negativnu polu periodu je ova antiparalelna dioda. Dakle, ta antiparalelna dioda, ili kako se još zove zamajna dioda, služi da vam obezbedi protok struje koja je negativna. Dakle, ako uzmete vašu struju koja se zove I-in, evo je ovde, I-in, i neka je ovde omega 0t, i neka je to I in jednako im sinus omega 0t. Ja imam pozitivnu struju koja je crtana crvenom ovako, crvenim flomasterom, i ona je od 0 do pi. Naravno, imam amplitudu te struje koja je im. I ovde mi je isti toliki minus im. Ako je ovo pi, ovde će mi biti 2pi. I imam plavu struju koja je negativna. Ja, plava struja koja je negativna. Pa onda ta plava je bila ovde,
pa je crvena, gde mi je crveni flomaster, opet nastavilo ovde. Ta crvena struja i in će da teče ovako, kroz diodu bez muke, i zatvarat će se ovako. Međutim, da bi negde tekla negativna struja, vama je potrebna zamena dioda, te negativna struja teče u ovoj petlji. Dakle, ovako teče negativna struja, a pozitivna struja teče po ovoj petlji. Dakle, morate da imate dodatu još jednu diodu. Dakle, ovde je D2, ovde je D1. To ste sve mogli da vidite lepo i da napravite ovo kolo koje sam ja pokazivao na vašim laboratorijskim vežbama, ali zbog ove šuge koja nas je zarazila, nismo imali laboratorijske vežbe, još je katedra odlučila da se te laboratorijske vežbe u jednom momentu prekinu, te stoga ove stvari koje i onako su bile laboratorijske vežbe skraćene, ovakve stvari niste mogli da vidite. Šta je to što biste mogli da vidite? Možete da vidite iz uputstva za laboratorijske vežbe, ali not much I can do. Dakle, to je najbolje što se mogu da uradi. E, da me ne zaključuje na fakultetu, ovde ću da stanem, pa nastavljamo sledeće nedelje i za dve nedelje završavamo. Klik!